Vozači koji nisu platili doplatne karte za parking mogu da očekuju da će izvršitelji uskoro pokucati na njihova vrata. Najavljivane nepopularne mere sa kojima se krenulo pre dve nedelje već su rezultovali izvršenjem prema 20 korisnika parking mesta. Trenutno je pripremljeno 1338 predmeta sa potraživanjem od blizu 1,5 miliona dinara, a u zavisnosti od procesa izvršenja ovaj dug može biti 15 puta veći. Ako se uloži primedba na izvršenje, taj predmet ide u parnicu, e tada već nastaju oni drugi troškovi, svako ročište od 6 do 10-15 hiljada, tako da troškovi od, ajde da kažem, od početne cene, da kažem neke 30 dinara za SMS poruku, idu na 1000 dinara doplatna karta, pa onda ide 15 hiljada izvršenje. Ako se uđe u parnicu, onda to već naraste na 20-30 hiljada po okončanju postupka. Parking servis je samofinansirajuće preduzeće kojem je povereno održavanje reda mirujućeg saobraćaja. Svaki predmet, prema rečima sagovornika, detaljno je zaveden sa fotografijama i dokazima, pa su šanse obaranja pred nadležnim sudom minimalne. Poravnanje duga moguće je samo dok ne krene predlog izvršenja, jer se on dalje prosleđuje komori izvršitelja. Otprilike neki mesec, mesec i po dana, dva čekamo, iako je taj zakonski rok mnogo kraći, na primjer 8 dana je 8 i 8 dana za izvršenje, to je 16 dana, mi to provučemo na nekih mesec, mesec i po dana, tako da smo krenuli sa izvršenjima iz marta meseca, aprila meseca, sad su spremljeni predmeti za maj, jun, znači eto, sada smo 2. avgust, znači jul. Ipak pojedini vozači nemaju mnogo obzira, tako da među predmetima postoje višestruki dužnici među fizičkim, ali i pravnim licima. Prema navodima parking servisa zabeleženo je da pojedinci uporno gomilaju kazne putem doplatnih karata, a kako je rečeno, među njima nema službenih vozila javnih preduzeća i gradske uprave. Parking servisa sada beleži mesečnu realizaciju od oko 4 miliona, što je 3 puta više od njegovog izdvajanja iz direkcije kao zasebnog javnog preduzeća. Rukovodstvo firme nada se da će u narednih nekoliko dana barem 50% tih dugovanja biti izmireno, kako se ne bi ulazilo u proces koji iziskuje dodatne troškove.